U autoindustriji postoji jedno nepisano pravilo, a to je da niko nije imun na greške. Bez obzira da li se zoveš Mercedes, Ford ili Ferrari, svaki proizvođač je bar jednom u istoriji napravio automobil koji bi najradije izbrisao iz sećanja. To su uglavnom oni projekti u kojima su inženjeri imali dobru ideju, ali nisu imali dovoljno budžeta ili su imali budžeta, a nisu imali dobru ideju. Iako sam u naslovu rekao najgori auto svakog proizvođača, neću baš pričati o svim proizvođačima, već ću više da se orijentišem ka onima koji su nama ovde bliski. I neću komentarisati neke relativno mlade brendove, jer očekivano je da oni u početku greše. Moram i u ovom videu da napomenem da je i ova lista 100% subjektivna i nadam se da se neko neće uvrediti ako baš njegov auto pomenem ovde. Naravno, očekujem da me u komentarima ispravite za neke proizvođače i obrazložite zašto smatrate da sam mogao da izaberem neki drugi, gori model. Kriterijumi po kojima ću birati najgore modele su, recimo, kvalitet završne obrade, pouzdanost i generalno sama koncepcija auta. Recimo, možda ću negde izabrati neki auto koji je bio sasvim ok napravljen, ali jednostavno previše odstupa od onoga što očekujemo od tog proizvođača. Pa, hajde za početak da krenemo od Volkswagena. Najlakše bi mi bilo da izaberem model Brazilija koji se pravio za južnoameričko tržište i o kojem sam govorio u jednom od prvih videa na ovom kanalu, međutim rekao sam da ću se baviti samo automobilima koji su nama ovde bliski i da budem iskren, bilo mi je jako teško da nađem neki specifični model koji je baš bio katastrofa loš, jer Volkswagen nikad nije pravio automobile koji preterano odstupaju od zadatog standarda. Valjda ih zbog toga ljudi toliko i vole, zar ne? Međutim, mnogi benzinski motori koje je pravio Volkswagen su znali da dosta odstupaju od tog njihovog standarda. Recimo 1.8 TSI sa oznakom EA888 do 2013-14. godine je zbog loše konstrukcije motora imao nenormalnih problema sa potrošnjom ulja, što je čak dovelo Volkswagen u situaciju da u Kanadi popije kolektivnu tužbu. Neću preterano da ulazim u to kako dolazi do problema, u onom drugom formatu koji imamo na kanalu ćemo dovesti jednom prilikom nekog mehaničara da nam to detaljnije pojasni, ali u svakom slučaju, samo zbog ovog motora ću kao najgoreg Volkswagena izabrati Passat B7 recimo, ali samo u kombinaciji sa ovim motorom, jer u svim drugim varijantama to je sasvim pristojan automobil. Kolega iz firme u kojoj sam prethodno radio je imao ovaj motor u Škodi Octaviji i u nekom trenutku je trošio litar ulja na 500 km. Pa sve i da je najbolji auto na svetu, to je potpuno nedopustivo. Kad već pominjem Passat B7, idemo na našu rubriku Auto časovničari. Dakle, ovaj auto je 2021. godine bio na oglasima u Srbiji. Nažalost, iz pravnih razloga sam morao da cenzurišem logom da se ne vidi sa kog sajta su povučene fotografije, tako da mi morate verovati na reč, a na fotkama ne vidimo ništa sporno, međutim sporna je kilometraža koja je sa 400.000, koliko je auto imao u Italiji, spala na famoznih 173.000 kada je auto stigao u Srbiju. Ukoliko vam se dopadaju ovi moji snimci, ubedljivo najbolji način da mi iskažete zahvalnost i pružite direktnu podršku mom kanalu je korišćenje promo koda TURBOPRICE prilikom provere polovnjaka, a usput ćete i vi dobiti 30% popusta. E sad, mogao bih po istom principu da odaberem i ostale modele iz Volkswagen grupacije, jer je dosta modela koristilo isti onaj 1.8 TSI i ne bih mnogo pogrešio, ali za njih sam uspeo da nađem neke druge modele koji nemaju taj isti problem. Recimo kod Audija me izuzetno nervira model A2. Makoliko on bio drugačiji, pionir po pitanju nekih stvari, meni tu mnogo toga smeta. Prvo, dizajniran je tako da izgleda kao nekakav minivan, a treba da odaje premium utisak, jer ipak je to Audi. Izgleda kao da ste uzeli TT prve generacije i pretvorili ga u mali autobus. Druga stvar, ni sam kvalitet završne obrade tog auta nije bilo nešto spektakularno, niti je imao neku opremu koja može napraviti razliku u odnosu na druge automobile iz tog segmenta. Ali zato je imao cenu sačuvaj Bože. Jedina prednost i stvar zbog čega je bio skup je u potpunosti aluminijumska karoserija. Ali šta ja kao korisnik imam od toga? Napravili ste auto koji jeste lakši, ali ne troši mnogo manje od konkurencije. I pritom ste mi napravili problem kada dođe do nekog čukanja, jer ispravljanje i farbanje aluminijuma nije tako jednostavan proces kao sa običnim limom i košta mnogo više. Na sve to ni izbor motora nije bio nešto spektakularan, tako da za mene lično ovo je najgori Audi u istoriji.
Kada je u pitanju Škoda, prosto sam bio prinuđen da izaberem neku iz vremena pre nego što ih je otkupio Volkswagen, jer ovo što danas prave je potpuno druga priča u odnosu na taj period. Iako je Škoda u istočnom bloku bila verovatno najbolji proizvođač, model 105 ili 120 je stvarno bio auto koji nije pratio trendove. U vreme kada su svi u toj klasi, uključujući čak i zastavu, prešli na prednji pogon i motor napred, ova Škoda imala motor pozadi i zadnji pogon, što nije bilo nimalo jednostavno za vožnju u snežnim, pa čak i u kišnim uslovima, pritom je bilo problema i sa završnom obradom i sa pouzdanošću. Što se tiče Seata, rešio sam da izaberem Toledo treće generacije. Ako se sećate, ranijih godina Toledo je uvek bio limuzina, dakle kao što je Škoda Octavia recimo. Međutim, kod treće generacije u Seatu su rešili da umesto dodavanja gepeka na Leona, da to urade sa Alteom, dakle MPV koji ima produženi gepek. Auto je prošao katastrofalno, iako je bio generalno dobro napravljen i već od naredne generacije su se vratili na staro tako što su pretvorili Leona u sedan varijantu. Što se tiče Mercedesa, prva generacija A klase, ako mene pitate, nije trebala nikada da se desi. Ovaj model je zapravo počeo svoju karijeru kao potpuni fijasko, jer su novinari na testu Severnog Jelena otkrili da se prevrće samo tako. Izbio je čitav skandal oko toga, Mercedes je morao da povuče 18.000 primjeraka kako bi ih modifikovao ugradnjom ESP-a i proširenjem tragotočkova, na što su potrošili 300 miliona maraka. Međutim, uprkos tome, Mercedes je bio u fazonu, pa dobro, nema veze što je ružan i što smo ga malo nakaradno sklepali, bitno da je skup. I bili su u pravu, jer ovaj auto je postao pravi hit. Kupci su bili uglavnom starija publika koja je verovala Mercedesu i kojima nije bio problem što ovaj auto liči na sve osim na Mercedes, i upravo iz tog razloga ja verujem da je Audi pokušao da plasira A2, međutim, eto, i oni su napravili podjednako ružan auto, ali njima nije uspelo. Što se tiče BMW-a, verujem da bi mnogi od vas izabrali nešto tipa Compact, E65, serija 2, serija 5 GT, međutim, ja sam jedan naopak i ogorčen čovek i zato biram BMW i8, jer smatram da je taj auto sve što ne valja kod moderne autoindustrije. Prvo, godinama čekamo da BMW izbaci svoj superkar i oni posle toliko godina čekanja izbace hibrid sa 1500 kubika i kažu, evo, to vam je to. Mislim, auto kao auto je ok napravljen, lep je, stvarno izgleda kao superkar, ide oko 4,5 sekunde do 100, međutim, ne može, brate, da ima zvuk kao fen za kosu. Ok, što se tiče Porschea, moram iz sličnog razloga da izaberem Taycana. Međutim, Taycan za razliku od i8 je zapravo i loše napravljen auto. Vlasnici su stvarno imali mnogo pritužbi, dosta se o tome pričalo po internetu i kažu da je upravo ovaj model doveo Porsche u finansijske probleme, uprkos tome što prodaja 911-ice nikada nije bila bolja nego sada. I druga stvar, ne mogu da pređem preko tog koncepta električni sportski automobil, jer tu postoji jedan problem koji ljudi ne razumeju, a to je sledeća situacija. Hoćete da odete na Alpe, da se provozete tamo. Vi ćete stići do tamo, to nije nikakav problem, ima punjača, sve je to okej. Međutim, kada se popnete u planine i krenete da vozite taj auto kako bi trebalo da se vozi sportski auto, dakle pun gas, uzbrdo, vi niste svesni kojom brzinom se ta baterija troši u uslovima kada se auto stiska. Ne troši se duplo brže, troši se čak i 4 puta brže kod nekih modela. To u praksi znači da vi stisnete auto par puta i već morate da razmišljate da li ćete imati dovoljno baterije da siđete s planine do najbližeg punjača. A to je jedan prilično gadan osjećaj koji je u potpunosti suprotan onom osjećaju koji sportski automobil treba da pruža. Što se tiče Forda, tu je teško odlučiti se, jer oni su stvarno neretko pravili gluposti i padali su mi na pamet modeli K, Mustang druge generacije, međutim ipak sam izabrao Explorer, a ako vas zanima zašto, pogledajte video o tome kako je ovaj auto odveo u smrt nekoliko stotina ljudi. Kada je u pitanju Opel, tu sam rešio da izaberem model Signum, ali ne zato što je loš automobil, već zato što je koncept potpuno promašen. Dakle, ovo je bio Opelov pokušaj da ponudi auto u premium segmentu, ali onda su ga napravili na karoseriji koja je nešto između hatchbacka i karavana. Osim toga, auto je zaista bio skup, ali nije nudio neki spektakularni nivo luksuza u odnosu na bolje opremljene Vectre, pa čak možda i Astre. Ok, sad prelazimo na Francuze i kada je u pitanju Citroen, nisam imao previše problema da izaberem model C3 Pluriel.
Zamišljen je kao spiritualni naslednik Spačeka i na papiru deluje kao cool auto, ima čak i dobar izbor motora, međutim, kvalitet završne obrade je potpuna katastrofa. Ljudi su ga često kupovali sa robotizovanim menjačem koji radi užasno, ali najveći problem je upravo taj platneni krov koji ili prokišnjava ili ne radi, ili oba. Što se tiče Peugeota, tu bih ubacio jedan model sličan Plurielu, a to je Peugeot 1007. Kao što je kod Pluriela glavna fora taj krov koji ne radi kako treba, tako i Peugeot ponudio krajnje neobično, ali vrlo praktično rešenje kliznih vrata koje takođe nije radilo kako treba. Na papiru fantastično rešenje za grad, posebno kada se parkirate na neko usko mesto pa nemate mnogo prostora da otvorite vrata. Međutim, realizacija je bila takva da su mnogi vlasnici pre ili kasnije došli u situaciju da ulaze u auto kroz gepek. Takođe, kvalitet završne obrade nije bio najsrećniji, tako da ovaj auto nije baš doživeo neki uspeh kakvom se Peugeot nadao. Što se tiče Renaulta, nisam preterano razmišljao o tome jer odmah mi je na pamet pala Laguna druge generacije. Pre nekih 10-15 godina u jednoj firmi sam koristio taj auto kao službeni i mogu vam reći da je to najgori auto koji sam ikada vozio. Sve je lepo zamišljeno, čak su i neke stvari izvanredne, kao što su recimo udobnost, položaj sedenja, ali da jedan auto može imati toliko različitih problema, to nisam mogao ni da sanjam. Motor, elektronika, trap, interijer, tu jednostavno ne postoji ništa što funkcioniše kako treba. Ok, idemo sad u Italiju i kada govorimo o njihovoj trojci Fiat, Lancia, Alfa, sva tri sporna automobila dolaze iz iste ere i imaju potpuno iste probleme. Dakle, u pitanju su Fiat Ritmo, Alfa Romeo Alfa Sud i Lancia Beta. Sva tri automobila su imali ogromnih problema sa korozijom i upravo u tom periodu je nastao onaj mit da je do toga došlo zahvaljujući ruskom čeliku koji su Italijani dobili kao deo ratne odštete, što je zapravo izmišljotina. Ali je svakako stvar koja je italijansku autoindustriju debelo unazadila, a pored toga imali su problema i sa elektronikom i generalno kvalitetom završne obrade. Mada, ja bih ovom spisku problema pridodao činjenicu da je Fiat Ritmo bio i izuzetno ružan automobil. Što se tiče ovih luksuznijih italijanskih automobila, tu su stvari jednostavne. Kada god su pokušali da naprave neki pristupačni automobil koji će biti ulazna karta u taj svet, nastala je katastrofa. Dakle, imamo čuveni Ferrari Mondial 8 sa 4 cilindra i ubrzanjem kakvo danas ima svaki drugi turbodizel. Potom imamo Lamborghini Jalpu koja je imala cenu egzotičnog automobila, a prosečne performanse, zbog čega je prodata u samo 410 komada. I na kraju imamo Maserati B-Turbo koji je bio potpuna inženjerska katastrofa. Znači imao je neprestane iteracije i konstantno su ga nešto unapređivali i istini za volju na kraju su uspeli da ga skrpe da ima smisla, ali te prve serije su potpuno unakazile reputaciju kompletnog brenda. Ok, pre nego što odemo u Japan, idemo malo do Švedske, a najgori Volvo ikada, po mom mišljenju, bi bio recimo model 480. Ja sam kao klinac obožavao taj automobil, mnogo sam želeo da ga imam kada porastem, međutim ispostavit će se da je taj model imao krajnje netipične probleme za jedan Volvo. Dakle, imao je problema sa pouzdanošću, motori su bili Renaultovi, ako se dobro sećam, trulio je, ništa nije funkcionisalo kako treba u svakom slučaju. Što se tiče Saaba, sigurno svi znate za njihov legendarni model 900. Međutim, 89. godine General Motors je otkupio 50% vlasništva ove kompanije i kao rezultat toga je nastala druga generacija ovog modela koja je bila sve ono što prva nije. Upravo taj auto je označio početak sunovrata reputacije ovog brenda koji će trajati naredne 2 decenije do potpunog gašenja Saaba. Suštinski kažu da je auto bio sklepan, da nije bio ni približno kvalitetan kao prethodna generacija, što je u suštini tipično za General Motors. Dakle, oni kada otkupe neki brend, odmah krenu sa deljenjem platformi i tu jednostavno nastaju razni problemi. Ok, idemo u Japan i sada svesno sebe dovodim u problem, dakle na izuzetno tankom ledu sam, jer kako to japanski auto može da bude loš? Sad, Honda, Toyota i Lexus generalno nemaju neki automobil koji je bio potpuna katastrofa u smislu kvaliteta, ali po pitanju koncepcije, ne da su znali da pogreše, i to posebno u Evropi, nego ne znamo dakle da počnem. Evo recimo Toyota Paseo. To je nekakav jeftini sportski kupe sa prejadnim motorima od 1300 i 1500 kubika i naravno niko živi nije hteo da je kupuje jer izgledala je odvratno i pritom se pojavila u trenutku kada su svi počeli da napuštaju kupe i prelaze na hot hatcheve. Mislim, bilo je tu još promašaja tipa Verso S
kao nekakav mini MPV u trenutku kada je SUV kategorija već uzela maha, ili recimo Urban Cruiser koji jeste nekakav crossover SUV, međutim auto je bio potpuno nedefinisan i nikoga nije hteo. Naravno i sa Lexusom su imali promašaje sa modelima HS, GS, a čak i trenutno imaju problema sa modelom RZ koji ima jako slabu prodaju, jer takođe je konceptualno niti tamo, niti ovamo, niko ne razume kome je namenjen uopšte. Slična priča i sa Hondom. Gomila nekih propalih modela tipa FRV koji je imao 3+3 sedišta, ali gepek manji od Civica, pa recimo Insight druge generacije, a šampion promašenih zamisli je naravno Honda CRZ. Mada za Hondu moram da dodam još jedan auto, a to je druga generacija NSX-a, dakle slična priča kao sa BMW 8, da se ne ponavljam, i za 6 godina proizvodnje u Evropi i Americi ih je prodato ukupno 1700, što vam jednostavno govori šta ljudi misle o štedljivim super automobilima. Mada, opet kažem, sve su ovo fantastično napravljeni automobili, ali nedovoljno promišljeni i neprilagođeni stvarnim potrebama korisnika. Što se tiče ostalih japanskih proizvođača, oni su bogami imali propusta po pitanju inženjeringa, pa tako možemo za Mazdu reći da je njen najgori model RX-8, a ako želite da saznate detalje zašto, pogledajte prethodni video. Mitsubishi imao karizmu tamo negde s kraja 90-ih koja se je raspadala, dosta i zahvaljujući Renaultovom turbodizel motoru. Subaru je imao dosta problematičnih motora i jako je teško izdvojiti jedan model, jer sve su to jako dobro napravljeni automobili, ali eto, izdvojit ću recimo Subaru Imprezu sa Boxer dizel motorom, koji je imao baš dosta problema, a između ostalog i zato što nikada neću oprostiti Subaru što je Imprezu pretvorio u hatchback. Kada je u pitanju Suzuki, moram ovde da stavim model Liana. Znači auto kao da je pravljen za indijsko-pakistansko tržište. Uopšte mi nije jasno kako je završio u Evropi sa ovakvim interijerom i generalno kvalitetom materijala. Ali, verovali ili ne, u Švajcarskoj se dosta vozio, najverovatnije zato što je bio jedan od najjeftinijih automobila sa pogonom na sva 4 točka, a njima je to značajno gore u onim brdima i planinčinama. Ok, za kraj nam ostaju britanski modeli koje ćemo samo da pretrčimo, a to su Jaguar X-Type, poznatiji kao Mondeo sa drvetom. Onda imamo Land Rover Freelander prve generacije, čijom kupovinom momentalno postaješ omiljena mušterija lokalnog mehaničara. Potom imamo Mini Cooper S sa čuvenim 1.6 THP motorom, mada i bez tog motora je auto teško smeće, a mislim da ove ostale skupe britanske brendove nema potrebe da preterano komentarišem, jer koga to zanima. Što se tiče američkih brendova koji su popularni na našim prostorima, osim Forda, koji sam već pominjao, mogao bih eventualno da izdvojim Chevrolet Epicu, mada je to faktički Daewoo, sa katastrofalnim kvalitetom materijala. I recimo Jeep Compass, koji je trebalo da bude jeftina verzija Jeepa, koji je čak i u svojoj najskupljoj varijanti prilično jeftin automobil, pa vi sad zamislite kakav je to auto. Ajde da ne preskočimo u Južnu Koreju, tu bih izdvojio recimo Hyundai Atos u onoj prvoj generaciji, kao i Kia Rio, takođe sa početka, ali opet kažem, to su neki počeci probijanja na tržište i potpuno je opravdano da u tom periodu nastaju loši proizvodi. Pa iz tog razloga na ove automobile neću previše trošiti reči. Naravno, moram da prođem malo i istočnoevropsku autoindustriju i tu prvo pomislimo svi na Ladu. I stvarno ne znam šta bih pre izabrao, ali nekako mislim da je najpoštenije da to bude Lada Riva koja se proizvodila punih 32 godine, maltene bez ikakvih izmena. I te 2012. godine, kada je prestala da se proizvodi, je bila u nenormalnom raskoraku u odnosu na ostatak autoindustrije. Mislim, bila je u raskoraku još 90. godina, ali 2012. je stvarno bila više relikvija nego automobil. Iz tog razloga sam je izabrao. A kada je u pitanju zastava, možda bih mogao po istom principu da kažem da je to model 101, koji se takođe predugo proizvodio, međutim, mislim da je to ipak Florida i to ona restilizovana verzija koja je meni lično stvarno bila grozan automobil. Ti zazori na vratima gde možeš da prst provučeš, pa onda taj zvuk zatvaranja vrata. Nekako sve mi je bilo užasno kod tog auta u odnosu na ostale modele tih godina i mislim da zaslužuje više od ostalih modela da se nađe na ovoj listi. Za kraj, pišite mi u komentarima ako smatrate da sam neke modele nepravedno zapostavio na ovoj listi. Naravno, opet kažem, ovo je moja striktno subjektivna lista, nije nastala u laboratoriji, tako da ovaj video je tu čisto
zabave radi. A sad pravac na moj drugi kanal gde je već izašao novi video i ukoliko vam se dopada moj sadržaj, možete me častiti kafom klikom na dugme thanks ili hvala i ne zaboravite da koristite promokod TurboPrice jer na taj način direktno pružate podršku mom kanalu. Vidimo se u nekoj novoj turbo priči.